idemo u Sarajevo. Ljudi, mi se uveliko spremamo, evo, uz jutarnju kaficu da krenemo za Sarajevo. Kako ga izgleda? Lijepo. Lijepo, kao i uvijek. Kako tebi izgleda, Jana? Ha? Super. Znači, ljudi, idemo u Sarajevo. Biće danas baš čaršija. Šta će još biti? Žičara. Čuj žičara, čuj Fatime, nije zaboravila. Nisam. Biće neki događaja koji ćete sve vidjeti u narednim videima, jel? Mi smo evo spremni, krećemo za neki pola sata. I jedva čekam da Fatima vidi prvi put za svoji 28 godina Sarajevo. Idemo jednostavno da uživamo, da to sve bude kako treba. Evo, Fatima je se obukla, sad me fale još čarapi, a obuće. Možeš obući na oči, ali hoćeš? Hoću tvoj. Dobro sam me. Jao, kako si lijepa. Gdje spusti ovo? Wow. Tako, sad ćemo vidjeti Janu. Sad ćemo vidjeti, znači, i Janu i Fatimu zajedno. Svijem dobra jutra. Мы уже готовы уезжать, и при том побыстрее. Хотим увидеть, да, Сараево? Да. Погулять. Посмотреть, что там и как там. Что, Фатима, ты еще очекуешь от Сараева? Па да видимо и да нахранимо голубове, да се проведимо фино и... Добро, да ми сад реци одну важну ствар, онай. Ja. Gori će biti dušica sa nama, onaj, hoćeš prići, hoćeš je zagrlit, poljubit, hoćeš joj reći kako si, šta si, hoćeš. Aha, znači dušica još ima šanse kod nas, jel? Jest. Aha, dobro, Fatima je znači jedna bombička. Jana, šta ti kažeš za dušicu? Sve hrašo. Sve hrašo, da. Aha. Danas nema kuričke, danas idu opet će valapi pice i tako to. Kako da jebi s kuričke, a? Pa ne znam, ljudi žive bez kuričke, pa možemo i mi. No, davaj poprobujem čiče. Probamo. Hrašo? Probat ćemo, jes. Znači, ljudi moji, ovako. Mi uveliko spremni, samo se čeka to iščekivanje da kažem, e, hajmo. Ako Bog da, jel, da sve bude u redu, da dođemo gore, da se provedemo, da uživamo. Mi vas i dalje volimo, ljubimo. Znači, zapratite nas, zapratite Hype TV. Imate, evo, pozdravi od Fatime, veliki pozdrav. Znači, bit će u Sarajevu i slikanja i svašta nešto, jel da, Fatima? Imate veliki pozdravi od Jane. Isto, znači, idu danas na jedan tretman, ja mislim kad izađu da ja neću poznat. Dok one budu na tom tretmanu, ja idem na masažu. Već su naručene dvije djevojke da me masiraju. Odbaljim. Ništa, volimo vas, ljubimo vas. Pratite Hype TV, pratite Almedna Karća i vidimo se u Sarajevu. Sarajevo, mi dolazimo ubrzo.